Najviše slobodnog vremena deca provode sa mamom, 50%, 25% sa oba roditelja, a manje od 10% samo sa tatom. To je pokazalo istraživanje AFA asocijacije tokom projekta Igraj se sa tatom. Šta je razlog tome i zašto očevi sa decom provode u proseku samo 11 minuta dnevno? O tome razgovaramo sa Vanjom Kovačev, ona je članica AFA asocijacije za ekonomsko osnaživanje žena, Srđanom Županjcem, stomatologom, a putem video linka pridružit će nam se i glumac Nebojša Dugalić. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli. Hvala. Da li je ova statistika tačna? U eri lažnih vesti i svakojakih, da kažem, kombinacija da neki ljudi nešto pričaju, a u stvari to nije istina. Naravno, ovo su vrlo relevantni podaci i iza projekta, kao što ste čuli, stoji UN Women, stoji, dakle, koordinaciono telo za ravnopravnost Republike Srbije, tako da prosto ti alarmantni podaci govore u prilog tome da o temi treba pričati i upravo to je svrha projekta Igraj se sa tatom, koji je deo jednog šireg, naravno, projekta koji pokušava da podigne svest o tome da smo nekako ostali u prošlosti što se tiče neke podele poslova u kući, da smo nekako možda zaboravili da profit, odnosno ekonomski boljitak koji svakako dolazi kada očevi rade više, nije važniji od onoga što je najvažnije, a to je porodica i ravnopravno roditeljstvo. Da li je to istraživanje pokazatelj toga da živimo u patrijarhalnom društvu u kom očevi većinom privređuju, rade, a žene ostaju kući, pa zato imamo količinu vremena provedenu sa majkama koje je toliko veće, ili se majke više, deca više vole majke. Manja, obe smo majke, pa znamo da u principu možemo nekako taj problem, ajde da, ili ja bih rekla izazov, gledamo sa više strana. Svakako se moramo osloniti na podatke, to su anketni podaci koji govore u prilog tome kakva je situacija. Ja mislim da je odgovor mnogo kompleksniji i da u principu ima pomalo i tog patrijarhalnog kod nas, da se zna da su mame te koje će možda bolje skuvati čajić i utešiti kad dete ima temperaturu, da su mame te koje će možda malo brže da posrede stan, onako više su u rutini, nekako im to piše u opisu posla, ali nekako mislim da pogotovo projekat u kojem je Srđan učestvovao i Nebojša daje nadu da tatama apsolutno nije strano roditeljstvo, nego da smo se negde malo pogubili u smislu velikog broja obaveza, pa su onda tate možda nekako, ali više, kako da kažem, tako su se okolnosti namestile manje sa decom nego što su to majke. Činjenica je da žena je danas više rade. Mislim, to nismo mi sad otkrili toplu vodu ili rupu na saksiji. Dakle, ako su žene pre 50 godina uglavnom bile kod kuće, mi smo počele da radimo mnogo više i da i nekako ravnopravno zarađujemo taj novac koji nam je svima potreban, ali nekako je ostalo da mi radimo i na poslu, onda kad dođemo kući ili pre nego što odemo na posao, moramo da uradimo puno takozvanog neplaćenog rada, pa je cilj da nekako malo napravimo neki balans. Ali opet smo sa decom. Nebojša, odmah vas da pitam, vi ste otac petoro dece. Da li je kod vas situacija takva da provodite 11 minuta sa svakim detetom dnevno, ili je kod vas situacija drugačija? Pa sticajem okolnosti je drugačija, pošto ja na svu sreću, moj posao nije posao koji podrazumeva neko striktno radno vreme, nego je tako fleksibilan u tom smislu, tako da ja na svu sreću uspevam da provedem mnogo više vremena sa svojom decom, ali ono što je ključno jeste, po meni pre svega, naravno ovo su bitne teme koje treba osvestiti, ali nije nevažno kako ćemo njima pristupiti. Mislim da se ne radi tu o nekom sračunatom izbegavanju obaveza od strane očeva, nego naprosto stice okolnosti je takav da jednostavno muškarci više rade, više, takav je neki raspored stvari. Ovo su teme koje bi morale da se reše onako sistemski i globalno, kao i mnoge druge. Ja moram Nebojša da vam kažem da ja radim sigurno više od velikog broja muškaraca. Ja radim više od velikog broja muškaraca koje ja znam. Kad kažem više, mislim kad kažem više, mislim više ovih spoljnih poslova koje podrazumevaju odsustvo iz kuće, u tom smislu. I ja sam na to mislila. I ja sam na to mislila, isto.
Ali znate kako, to, zaista ono što je po meni ključno jeste sljedeće, a to je da teško je, kako kažem, ja čak mislim da je pojam ravnopravnosti vrlo nekako nedovoljan za ono što mislim da je ovdje važno, jer ravnopravnost nije stvar koja je lako merljiva. Mislim da ovdje posredi nešto mnogo dublje i važnije, a to je ako roditelji, ako oba roditelja pre svega rade na dubini svoje zajednice, onda će se i prisustvo roditelja u odgoju dece ravnomerno rasporediti. Ta ravnomernost i ravnopravnost ne mora da bude količinska, ona treba da bude kvalitativna. Dakle, postoje trenuci kada muževi moraju da povuku mnogo više od žena, pošto je trenuci kad žene moraju da se odmore, kad treba da predahnu, kad treba da daju vremena, da daju sebi svoga vremena, a postoje i druge situacije. Ali ja samo mislim da ako postoji taj neprestani rad na zajednici, na tome da jedni druge uvažavamo, da poštujemo svačiji trud, da jedni drugima manje zameramo, da radimo na dubini svojih odnosa, onda će i sve druge stvari da se rasporede kako treba. Sve druge stvari je moguće rasporediti na toj dobroj osnovi, na osnovi dobre volje da se bude tu gdje je potrebno. Srđane, zašto ste vi učestvovali u ovom projektu? Pa ja moram da kažem da sam sasvim slučajno učestvovao, ali utisak je bio jako pozitivan i sa moje strane i sa strane naših ćerki. One su bile jako radosne kad smo pobedili, jer to je bilo jedno u vidu jednog takmičenja. Koliko u stvari mi poznajemo našu decu, koliko oni poznaju nas, u stvari preko toga se vidi koliko provodimo vremena, upravo što je rekao, kvalitativnog vremena. Nije samo prisustvo dovoljno. I što ste naučili iz toga? Pa ja sam potvrdio ono što sam već znao, da sa decom treba biti kvalitativno, odnosno ako gledamo, ako sedimo i da gledamo televizor, onda da komentarišemo zajedno. Mi to svi znamo, ali teško primenjujemo, čini mi se. Pa ja sam to shvatio tokom vremena i onda sam se baš trudio da tako provodim vreme sa decom. Da kad se igramo, da se spustim baš na njihov nivo, da sednem na pod sa njima, da znam koje su im omiljene igračke, šta vole, koje crtani voli da gledaju i tako dalje. I iz tog nekog, ja nisam znao da toliko znam, ali eto, i da toliko deca znaju o meni. Iznenadio sam se. Ali se ispostavilo da je to tako. Tako da mislim da je to bolji put, da decu prihvatimo kao ličnosti i da više sa njima pričamo, a sad koliko vremena, to je individualno. Neko može više, neko manje. Ja baš malo mogu, tako da, eto, to je... Pa ne, ja se slažem s tim. Ja mislim da je kvalitet osnova odnosa koji možete da imate sa decom, ali isto tako mislim da je i pozicija žena u društvu danas diktira neke stvari koje nisu dobre ni za decu. Ja bih onako malo da razveselim ovu priču. Sećate se, mislim, nije bitno sad ko je kojeg godište, ali mislim nije bila tajna ono kad smo išli u osnovnu školu, pa kao, pa moj čaleni ne zna koji sam ja razred, pa često ode na pogrešni roditeljski jer ne zna kako se zove razredna. Mislim, mi smo u tom smislu dosta napredovali. To je apsolutna činjenica i Nebojša je prisustvovao radionici gde su poznate tate delile svoje iskustvo. Srđan je bio deo pilot radionice tate i deca. Mnoge su se stvari promenile. Mislim, pazite, postavljena su pitanja tipa kako se zove simpatija mog deteta, kako se zove najbolji drug mog tate. To ovako zvuče kao pitanje kao po 100% to deca znaju. A mislim, u ovom trčanju i u ovom svakodnevno jednoj mašini u kojoj se nalaze i mame i tate, veliko je pitanje da li deca znaju, jer mnogo, mnogo se manje ljudi druže nego ranije. Znate, mi smo ranije odlazili kod kumova, kod komšija, ono, porodično, pa se deca igraju s decom, tate i mame pričaju međusobno. Sad takve stvari skoro da nema. Idemo po nekim, jel, dečijim zabavama u neke igraonice. Dosta smo upali u neke šablone i tu se dosta komunikacije, oni kvalitetni, izgubilo. I naročito sada jedna stvar u ovoj koroni, a mislim što je bila dobra, jeste da smo mogli da budemo više upućeni jedni na druge.
immediate, kako se kaže, najbližu porodicu. Jeste. I da smo proveli vreme sa svojom decom. Evo, ja ne znam, imamo dakle jednog stomatologa i jednog glumca, ali kroz tih 8 panel diskusija su prošli i prvi sekretari ambasada, CEO i velikih korporacija u Srbiji, odnosno u Beogradu, predstavnici nevladinog sektora. Bilo je puno, puno raznih ljudi koji su pričali kako delili, kao to su bili kao neka serija testimonijala kako oni žive i kako oni sa svojim suprugama organizuju svakodnevne poslove. Tako da smo odabrali, htjela bih reći, neki model da dobrim primjerima drugim tatama pokažemo da, eto, postoje sjajne priče koje su podeljive i koje treba prosto nekako saslušati, jer o ovoj temi samo treba malo više pričati. Ta tema nije ni zapuštena, niti je ta problematika uopšte... I stvari se menjaju. Nebojša, jesmo izgubili Nebojšu ili nam je tu Nebojša? Evo, tu sam. Tu ste. Pitanje za vas, nekako je i percepcija u društvu da tate su za zabavu, a mame su za obaveze. Nadam se da se i to menja. Da li mislite da radimo dovoljno na tome da to baš nije tako, da su tate samo za zabavu, a mame su te koje organizuju život i obaveze dečije? Pa, znate kako, ja mislim, i zabava je obaveza, i zabava je posao. Jeste. I mislim da zapravo ne treba praviti, mi uvijek grešimo što pravimo neke neprirodne podele između svojih odgovornosti. Svaka odgovornost je važna, bitno je da je uvremenjena. Bitno je da onda kada je potrebno, u trenutku kada smo detetu potrebni na određeni način, budemo tu za njega. I to je ono što je najvažnije. Jer samo tako dete može imati osjećaj da u svakom trenutku može da računa bilo na oca, bilo na majku. Jer život je svakog trena nepredvidljiv. Niko od nas ne može da predvidi kakve će biti potrebe deteta u određenim okolnostima, određenoj situaciji. Šta je to što će im život nametnuti kao izazov, kao obavezu da nekako odgovore. Dakle, to je ono što je tu ključno. Baviti se, biti sa njima, stalno im ulivati poverenje da u svakom trenutku mogu da se oslone na vas. Da li je to zabava, igra, ćaskanje, neobavezan razgovor, obavezan razgovor, razgovor intimni, poverljiv i tako dalje, ali u stvari ključno je ono što, i to mislim da je jedna od najvažnijih stvari, ono što je ključno jeste da nama osjećaj smisla postojanja daje pre svega mogućnost da se raznovrsno odnosimo jedni prema drugima. To je ono što je najvažnije. Da možemo biti sve svakome u svakom trenutku. I kada se tako postave stvari, onda ćemo shvatiti koliko radosti život može da donese i na koji način ćemo sve moći da upoznamo ne samo mi svoju decu, nego i deca nas, a i mi sami sebe. I to je ono što mislim treba stalno imati na umu. Razvijati raznovrsnost odnošenja prema drugima. To je ono što nas gradi, to je ono što produbljuje odnose. Jeste, i to je, ja mislim, ključno to što ste rekli, da ne treba da postoji nikakva podela u stvari u poslovima ili o načinu šta radi mama, šta radi tata, nego svi oboje, oba partnera treba nekako da rade sve i da se zabavljaju sa decom. I mislim da je iz ovog istraživanja je izašlo 25%, je li tako, provodi i sa mamom i sa tatom. Tako je, neki taj, prosto bolje bi bilo da se ta statistika malo promeni, ali da se osvrnemo samo kratko na 2020. Mnogi su radili od kuće i tek smo možda tada videli koliko tata radi, koliko mama radi. A kad je istraživanje ovo rađeno? Znači, oslanja se na 2020. jer se čitav projekat realizovao prošle godine, tih 8 panel diskusija, projekat je sad završen. Dakle, to su podaci iz 2020. Mi smo videli da, mislim, onako zvuči kao zar je trebala da bude korona, da tate vide koliko tu ima nekog nevidljivog posla po kući i imamo neki osjećaj da će na osnovu tih iskustava sve tate nekako sada, kada se vraćaju u kancelarije i kada nisu u kući od 9 do 5, imate neku bolju predstavu koliko neplaćenog, skrivenog posla postoji. I, mislim, ja se slažem, Nebojša to onako lepo, glumački zna da, da kažem, dočara šta su prave vrednosti na kojima treba da radimo, ali u operativi ima puno. Dakle, odnos
3:0. Žene u urbanim sredinama rade 3 puta više neplaćenog posla, a u seoskim sredinama čak 5 puta više od muškaraca. Na tome treba da radimo. Projekti ovog tipa su mikro promenice i mi smo na kraju projekta objavili jedan priručnik za igre tata sa decom. Priručnik se može naći na sajtu AFA asocijacije i ja se nadam, pošto se K1 jako lepo gleda, da će iz lokalnih zajednica na svakom nivou, na opštinskom nivou, na nivou kafića, restorana, šoping centara, naravno kad se sve vrati u normalu, da nam se obrate, da bismo radili te radionice, da nekako decentralizujemo priču. Imamo dobre primere iz Beograda, tata iz raznih industrija koji svojim primerima pokazuju da, kako da kažem, nešto što se možda podrazumeva, ipak treba malo pod pomoći. Organizovati susrete i onda će se ove te stvari vremenom promeniti. Ja sad slušam, Vanja, šta pričate i razmišljam. Ja recimo dosta radim, dođem kući sa posla i vi kažete da postoji tu dosta, da su sada tek očevi videli koliko ima tog skrivenog... Mislim, pojednostavljeno rečeno, ali jesu, sad je to bilo na dlanu. Ali sa druge strane, mi kao majke koje radimo, nemamo mi, ništa mi ne krijemo. Mi radimo ceo dan, dođemo kući s posla i nastavljamo svoj neplaćeni rad, da ga tako nazovemo. I zato mi je to... Da li je samo u tome problem? Zato što muškarci ne vide... Ja mislim da je prosto mentalitet naš koji je, mislim, divan i ništa u patrijarhatu nije loše. Ono što treba istaći je da mi treba možda malo više samo da kažemo pomozi mi u vezi sa ovim, pomozi mi u vezi sa ovim i sigurno će pomoć doći. Možda malo žene, mislim da sam sa Boškom malo ćaskala u šminkernici, možda mi malo žene u principu nekako to nasleđe koje smo rođenjem, okolinom gde smo živele, možda mi to jednostavno ni ne očekujemo i onda posle nam je, kako se u narodu kaže, đavo kriv što smo jako umorne, što imamo puno obaveza. Treba i mi da naučimo to, da delegiramo. To ne pokazuje našu slabost, složit ćete se. I doći će do jedne sinergije koja je mnogo bolja, a muškarci današnji se stvarno ne stide ničega. Srđane, kako funkcioniše to kod tebe kući? Kažeš da nisi mnogo kući zbog posla. Da, pa ja mogu da kažem da meni nije ništa teško i ničega me nije stid, što kažu. Moja supruga kaže da ja najbolje sredim sudove, najbolje ih poređam u moješ mašinu i tako. U sudomašinu. Da, u sudomašinu. Posle imate porcelanski prah. Tako da, treba pomoći stvarno. Mi smo imali takvu situaciju da nam je razlika između dve devojčice jako mala i ja sam odmah prepoznao da je tu pomoć neophodna. S moje strane, naravno, s obzirom na moj posao, morali smo da imamo pomoć i sa strane, ali definitivno tog posla ja vidim i po svojoj majci kući, to je šestoduplo više nego što kad bi se sad ne meri, ako se ne meri, to se ne vidi. Ako poredimo starije generacije, mislim, žene su se ostvarivale prvenstveno kroz svoju kuću i kroz roditeljstvo i kroz brigu o deci, to je bila naša sfera. Mislim, toliko se stvari promenilo, pa se danas žene mnogo više ostvaruju kroz posao i mislim da u principu više nema straha za nas, naša uloga je svakako garantovana, ne trebamo da se žrtvujemo dodatno i kod kuće, jer time apsolutno ništa ne postižemo, osim što sebi štetimo indirektno i deci, nemamo onda vremena, nemamo možda snaga. Slažem se, ja to primenjujem. Pa, zato i pričamo i zato je snaga i uloga medija izuzetno važna, jer neke stvari ljudi kada čuju na televiziji, pogotovo Srbija je zemlja televizije, još uvijek to je apsolutno jasno, nekako kažu, pa da, mislim, treba nam taj podsticaj da se oslobodimo od tih nekih rudimenata prošlosti, jer ništa, niko nema tu, pa jeste, i mislim da treba, što ste vi rekli, da više pričamo o tome, zato što nismo ni svesni koliko se u stvari menja. Pa vidite, da odemo malo u Švedsku, a ja sam isticam okolnosti kroz karijeru i kroz privatni život, studiranje i tako dalje, živjela u Skandinaviji. Vi ne možete da shvatite, ja sam krajem 90-ih studirala i živjela. Komšija pored je apsolutno odmah odlučio da će on da bude uz bebu, i to od drugog, trećeg meseca, možda i prvog meseca, jer je njegova žena u tom trenutku više zarađivala. Pričamo manja od 1996. godine. Muškarci u Švedskoj apsolutno učestvuju u radu u kući. Nekako maltene su otišli u krajnost. Pa jeste, ja ću da vam kažem da sam ja živjela na Šrilanci i u Zambiji, gde sam videla potpunu suprotnost i položaj žena, pa jeste. Zato kažem,
to treba samo osvetliti i nekako pokazivati primere ekstreme. I sa jedne i sa druge strane mislim da će u Srbiji doći do neke možda zlatne sredine, ali ako ne pričamo o tome, nismo baš ni svesni koliko te neke stvari radimo po nekom automatizmu, a nema potrebe da to bude tako, jer u principu podelimo sve, dogovorimo, kao što je Nebojša rekao, kada su ljudi, kada je partnerski odnos bliza, kada se ljudi dobro poznaju i razumeju, lako se dogovore oko toga što je prava formula za njihovu porodicu, a svaka porodica je na svoj način specifična. Apsolutno. Hvala vam mnogo što ste govorili, Nebojša, hvala što ste se vi uključili da budete deo naše emisije.